Pa ja sam nju upoznao, ja stalno pričam o njoj. Ja sam nju upoznao kad je Slatki greh doveo u Zrenjanin. Ona imala 18 godina. I stalno govorila, joj, kad ću ja za taj Beograd? A ja sam već prešao i ja vičem, vidi mala, vežbaj, uči, radi, sigurno ćeš uspeti. I moram da priznam da su oni 5 dana u hotelu, 5 noći od 1, 2 do ujutru do 5 imali probe. Nije ona slučajno. Dakle, slučajno ne postoji. Kao što kažem da je Đorđe Marjanović, recimo Đorđe, je bio velik, on je bio popularan u pola Evrope. Tako i ona, znate, ona mi je priznala, ne znam, tu treba proveriti, da je u prvom redu kad imala koncert u Londonu bila kraljica. Opa. To treba proveriti. Ona mi je to rekla. Ja sam to jednom rekao, ona je preko telefona rekla tačno je. Ili recimo imala je prijem kod kanadskog predsjednika. Imala je prijem kod australijskog predsjednika. Znate, ona je bilo čudo Balkana. Jeste. Mislim, mi smo skloni da, jednom sam izjavio, 9 puta možeš biti genijalan, jednom da pogrešiš, svi će reći, znali smo. Tako je.